Mnogi Beograđani koji se odluče da prvomajske praznike obelaže u prestonici, lepo vreme iskoristit će da se opuste na čuvenom Beogradskom moru, Adi Ciganli. Svi posetioci moći će da uživaju u nastupima rock bendova i domaćih DJ-eva od 9 do 19 sati, a prema rečima Maje Pavlović iz javnog preduzeća Ada Ciganlija, program će biti potpuno besplatan. Ove godine prvi put javno preduzeće Ada Ciganlija organizuje prvomajski praznik tako što će našim sugrađanima prirediti jedan koncert celodnevni koji će biti potpuno besplatnog karaktera od 9 časova ujutru do 19 časova tog dana. Molimo naše sve sugrađane dođu da nam se pridruže, da uživaju na piknik prostoru. To je inače i najposećeniji deo Ade Ciganlije kada su prvomajski praznici u pitanju, iz prostog razloga što se tamo nalaze ozidani roštilji, gde inače prioritet tog dana pravljenje roštilja, hrane i uživanje u prirodi. Preduzeće Ada Ciganlija još jednom apeluje na sugrađane da ne koriste mesta koja nisu predviđena za paljenje vatre, već da roštilj pripremaju isključivo na mestima obeleženim i namenski određenim za to. Lepo doći ćemo. Šta ćete raditi? Pa šetamo, jedemo sladoled. Hoće biti nekog roštiljanja? Biće i toga. Znate da posle svi otpaci treba da se bace u kontejner, da čuvamo ovo zelenilo Nadi? Mora da se pokupi to smeće i da se baci gde treba. E, ćete doći ovdje za primaj? Hoću. Šta planirate da radite? Kupac ako bude otvorno kupanje. A znate da je zabranjeno kupanje? Znam da je zabranjeno, pa zato kažem, ako bude dozvoljeno kupat ćemo se, ako ne došli etati i ležati tako. Će biti nekog roštiljanja? Pa, najverovatnije će biti. Za 1. maj dolazimo ovdje, društvance koje stalno dolazimo, pravit ćemo roštilj na Adi, bit će pićence, meze, pevaćemo, igraćemo, veselićemo se i tako to. Dakle, nemojte zaboraviti, nakon što se lepo provedete za 1. maj, pokupite otpatke i sve ih odložite u kontejner da čuvamo našu Adu. I nemojte zaboraviti još jednu stvar, sezona kupanja još nije počela. Temperatura vode u jezeru još nije dostigla 22 stepena, dovoljnih i potrebnih za bezbedno kupanje, a što je još bitnije, spasilačke službe i službe hitne pomoći nisu još uvijek na kupalištu, tako da ono još nije bezbedno dok sezona zvanično ne počne.